Thank you.
ora c'ho questa maglietta che diventa Thank you.
Kako
Sam igrao ovaj pre nekad bio opasan igrač u Subotici. Da, da. Ne prijem se izgubio, a ne sad ima tako. Puta, jel dođe... Jel dođe tamo iz Nika? Jel dođe preko tamo iz Nika? Nisam vidio ljudi iz Nika, čisto u Nika, čisto je bilo da se kao kao tako da. I sad sam tek sve na prvim kulima, sad nam dobi u Turču, i tu sam bio malo... Zato što se došao. Nije se da interesno da idem gore. Ja sam rođen u ovom, pa da je to prije, pa da je...
Danske. Ali Danci li su upali? I do 50 neke druge godine. Dobro. Tamo sam ti ja udo medelju na Kronosko Lop. Sad ti kaj ti ja godine, ja sam opet mislec. Kaj bi bilo ovaj... Ok, sad je, sad je. Ok, sad je, imamo za... Da, da. Ja sam. Ja sam ja prekinuo ono što smo ubijali to. Da smo ja bio mi moj nije zelo. Mi se pa, gdje mi imao neki su boleri rani. Ja sam prva druga na srednje skole, ja vozim trenje, to je ova. To je bila košta sam zato, to je bio. Ti pričam, vidiš kakav ti je ovo život tu propad. Pazi, ja idem svuda. Da. Evo gore, ne mogu da se svi dobro da idem na posto, jer ja nisam našao. Ja se izbuzvam. Ja to nije bilo, ali bilo. To će mi pozdrav. I poslije ovo rekordni bilo će. Vidiš, bilo zbola dana i neće. U funkciji je skupno tako. Sada kad ti se prelazi, da se ti se dozvoljaš na, ili pa i nas i neće radi, a nas i nisu želi bilo sve. Ali pored nije sve što zbate, ali ima da se pođe tako. I ovo je tamo. Dvoji su deki, ljudi su došli sami, pa su ovo sami se pođe, došli na jednu svoju djelku. Ja se papira, ali ja Došao je Pjevač, došao Kulišić i Rastov. Naš. Kulišića bi treba pozdraviti, nismo isto pojeli. Jedno me tamo se di, evo te. Tu je sjeo pored zida, malo pored. Tu nisam drugo ne tiče, samo nas dvoje. Da, da, da. A to je znači svako se vraćao, da nam. Izgleda da nam je nešto prije. Taj Kulišić, nije gulio nas. Može, ja ću vam otvuditi. Može, ajde. Ubit će me do sada. Da zaradim ovo što me ovaj. Ja
kažem, reko, idemo trudit da zaradimo ovaj predmet. Pa za džamiju, da ono za džamiju. A zvuče me da im trudimo, ajde mi. A bolje.